si ti gora od mene. Tebe da štitim? Ne možeš da me zabole me kurac da te štitim. Nego ideš da pušiš kurac Asminu koji mene gleda. Basi mi šta si meni uradio. Zato što ne možeš da se pomiriš sa činjenicom da on mene gleda, nego dođeš i kažeš kako ti nije sramota da se gledaš iza mojih leđa sa Asminom. Pa to jest, to je činjenica. Nije me sramota! A nije te sramota? Nije me sramota. A ti dobro, nije te sramota i da guraš kugle usta, da snaješ pitu, da hraniš ljude. Nije me sramota. Pa šta ti hoćeš od mene? Da te ja branim? Ja od tebe neću ništa. Duvajte ga, foliranciju. Samo ti možeš da ga duvajte ga, ja nemam ovdje problema. Ti možeš samo da ga duvaš Asminu. Jako želim, ja ću ga duvam kome ja hoćem. Ti si pička. Sve je problem. Ti si pička. Jel to tvoj problem? Ti se plašiš njega. Jel to tvoj problem? Pičko, plašiš. Dobro, okej, plašim, evo, plašim se. Evo, plašim se, šta je problem? Evo, uplašio sam se. Evo, i šta sad? Šta si ti sad mene kao pobedila? Ostavi me da spavam. Ti si mene pobedila. Marš iz izolacije, ostavi me da spavam. Nemoj ti da mene vređaš. Marš iz izolacije. Zašto me vređaš? Evo, dragi gledalci, ova devojka me upravo vređa, kaže da sam seljak u duši. Samo je postavite pitanje, kako si mogla da budeš sa seljakom u duši? Dok sam ja bila s tobom... Nije ona govorila za ovog dečka da je najbolji na svijetu? Dok sam ja bila s tobom, ti ga nisi dudlo Asminu, nego si ušao u sukob sa njim. Da. Stvarno? I ja trebam, samo da ti kažem, ja trebam da uđem u sukob s čovekom koji ti radiš meni za leđa i ja trebam da ga vređam. Ne pada mi na pamet. I da ti jebe majku. I ti si mi to rekla, pa sam ti oprostio. Evo i ti si mi to rekla. Ja sam veliki čovjek, ja sve opraštam. Znaš što vam opraštam? Ja sam ti rekla... Zato što mi ništa niste u životu. Ja sam ti rekla... Šta sam ti ja rekla? Ti, on i svi ostali mi niste ništa u životu. Ja svoje prijatelje, svoju porodicu, drugove ja imam. A vas ko jebe ovdje? Vi ostajete ovdje, ja idem dalje. Ja idem dalje, ja se ponosim tim, ja se ne viđam strijati učestvima, ja se ne dogovaram, ne kujem planove, ne nameštam momke. Ja nisam taj, brat, to si ti radila. S Kačavendom i ovim ostali. Nemoj to da radite. Pustevite, jer Terza dođe narod pita, izdominira, šer bude najjači, brate, razvalim emisiju, oni me opet, Terza, emisije, ja stižem. To je to. Vi ste kompleksirate, ja budem, vidim, prljava majica, mene boli kuraca, vi se nešto doterujete, a mene opet narod voli. Zašto sam iskren? Zato što imam dušu, a vi nemate. Ti si ta koja si lagala ovdje najviše. Koju dušu imaš, najprevrtljiviji si ti. Ja? Prevrtljiv. Kako može, evo, ti sve me najgore govori, kako si mogla budeš takvim čovjekom? Što meni odgovara si prevrtljiv dok si sa mnom. Naravno da mi odgovara. Naravno. Zbog čega ti odgovara? Naravno, zato što urlaš jer si jedna seljačina okorela, urlaš ovde i normalno da mi odgovara kad ti urlaš i mene braći. Znači ti opet to potvrđuješ da si ti iskoristi sa mnom. Pa koji ćeš mi ti kurac, bre? Evo, dragi gledalci, pa da li niko je pomislio da bi ja bila s tobom? Pa dobro, kad si bila sa dedom, možeš i sa mnom. Naravno. Koja je razlika? Samo koristi. Koja je razlika? Zato narod zna da sam iskren i pošten, a vi se jebite. Hajde idi sad malo popuši kurac Asminu. Nije problem, devojko. Idi mu malo. Pa ja ću pušim, nećeš ti, šta je problem? Šta si uzbudila? Idi popuši kurac. Šta si uzbudila, devojko? Ja tebe ne vređam. Argumenti, činjenice, ti si se sad izvređala me. Ti si pička. Opet si me izvređala. Nije uvreda, za tebe je kompliment pička. I za tebe je kompliment da ti neko psuje sve što imaš. To je za tebe kompliment. Pa ti si mi psovala sve, nemoj da zaboraviš. To je za tebe kompliment. Nemoj da zaboraviš. Pa ne zaboravljam. Pa nemoj da zaboraviš. Ti si blan. Ti si blan. Ja ti unakazio tebe i kevu tvoju i ti legla sa mnom. I šta hoćeš? I ja tebi cijelu porodu. Pa mene to ne dotiče. A tebi dotiče. Ti si plakala, ja ne. Vidiš. Ja plačem zato što ne mogu mnogo da se derem, pa iz nemoći plačem. A ne da plačem zato što mi je žao nešto tebe. Pa dobro, ovo sve slušaju gledalci, naši dragi slušaju. I treba da slušaju. Tako da, eto, pokazala si to. Ali mene ti isti gledalci su prvi rekli da ja u životu ne bi bila s tobom. Prošle godine također su mislili u ove godine. Bolje s dedom, realno. Naravno. Bolje s dedom. Ko si ti? Ko si ti? A ko je deda? Ko si ti? Ja s njim nisam bila. Ko si ti? A, nisi? Ne. Sad nisi bila? A ko si ti? Znači lažu voditelji. Ko si ti? Voditelji lažu, jel? Za šta lažu? Ne, on laže. On laže. A poruke ne lažu? On laže. Poruke ne lažu. Pa eto kako onda bila? Poruke ne lažu. Znači u porukama si bila? Ja sam njega lagala kao tebe. Znači nemoj da si... Ja sam njega lagala kao tebe. Zbog slađe pošaljenja. Ja sam tebe... Što ti otela dečka. A ti idi malo puši kurac Asminu. Aj pičko. Aj pičko na pušenje. Ajde pičko idi mu malo puši. Ajde idi mu puši. Ajde sad sedi tu malo, blej sa mnom. Ajde. Ajde pičko. Sve te budalo jedno. Što me vređaš samo? Ne znam šta je. Nemoj da mi sediš na pustarini. Pičko jedna. Baš si me, brati si me... Naravno da nisam. Ti se ne vređaš, ni tebi može svi da jebu sve. Naravno. I ništa. Zato što vas ne doživljao. Ne, nego zato što si pička.
Jesam. Ti si pička. Ti si pička. Iskompleksirana pička. Jesam, evo. Jesi, pa kako nisi? I to je iskompleksirana. To je dodatak iskompleksirana pička. Ne može, ne zna kako da opravda moje i Jasminove poglede. E onda opravdanje za moje i Jasminove poglede su šta? Da se ja i Stanija dogovaramo da šta radimo Jasmin. Ti si išla govorila šta? Da ćeš da pričaš. Ti si to s Dačom uradila. Naravno, pa jer jesam. Ali to dogovor? Pa Dačom, a kakve veze Stanija ima s tim? I ti s njom šuruješ sve. Ma nemoj. Ti si to meni sve pričala. Pa gdje je to? A dobro, tebi to treba zbog kadra, ja te razumem. Pa gdje je to? Isto ćeš se zbog Stanije. Evo gledalci, molim vas, nađite jednog gdje sam ja spomenula da ja sa nekim sam u dogovoru za Jasminu. Ja očima čoveka ne mogu da gledam, ja da budem u dogovoru s nekim za njim. Ideš ti Stani i kažeš, on mene gledao. Jo, to niko nije u životu, to niko nije vidio. To samo ti vidio. Naravno. Samo ja. Pa i ovaj klip isto, samo ja sam videla, jel? Ovaj klip isto, samo ja. Daj bre, čovjek 100 puta okrene kad sam ja tu. Što čemu ti pričaš? A gdje si ti bio, izvini? Daj bre, čuti bre. Gdje si ti na klipu? Ja uvek, brate, pa okrene se da mi vidi. Gdje si ti bio kad se on okrenuo? Ma koji klip, jebote, klip čovječe. Gdje si ti bio kad se on okrenuo? Ne blamiraj se, druže. On će pored Maje da gleda tebe. Si ti normalan? Pa pored Maje bi gledao svakog drugoga. Si ti normalan, bre, budaletino jedna. Ti prvi koliko pljuješ Maju, bre. Ja ne pljujem. Kažeš, sa njom niko ne bi bio. Ko je rekao to? Ti si rekao za stolom, evo juče popodne. Juče popodne si mi rekao za stolom. Ti juče popodne. Još te danas pita me koliko bila ružna, ti mi okrećeš oči. Ne, nemoj da lažeš. Kao ti što si bila pre operacije, takva i ona. Pa ja se nisam operisala sem grudi, ništa ološu. A vidjet ćemo na uspomena kako vi izgledate posle operacije. Ja se nisam operisala sem grudi, ništa ološu, jedan odvratni. To vi što imate sukob, mene ne mešaj. Ja grudi sam operisala, nisam znala da se grudi nose na lice, izvini. Stvarno nisam znala. Majke me, evo nisam znala da se grudi nose na lice. Stvarno mi je ono, brate... Da, ono sam ja dete, imam 15 godina. Stvarno mi negdje s tobom, kad se svađa mi je ono, brate, ono, baš ono... Meni je stvarno ponižavajuće se svađam sa tobom. Naravno. Sedom pičkom. Si ti ljubomorna. Jer ti smeš da se svađaš samo sa mnom, jer si ti pička jedna. Da, ti ne smeš da se svađaš sa Jasminom koji ti je rekao da mu pušiš muslimanski kurac. Evo, opet ti spominješ to. Da, uvek ću ti spominjem to što ti on rekao. Ako to tebi nije uvreda, ako to nije tebi bila uvreda, izvini. To ne smete da spominjete ovdje. Ne. Ko kaže to da ne smete? Ti mi kažeš. Ko si ti? Ko si ti? Jebi ga, ja sam vlast. Ti si vlast u kurcu. Još 10 dana ćeš da vlastuješ tako. Vlastuješ. Da, vlastom. Nisam ja vlasta. Ja sam Terza. Ti si jedna pička. Pitanje za Terzu pičku. Što me vređaš? Jesi popušio K. Asminu Durčić. Sad je skraćeno pričaš. Muslimanski kurac Asminu Durčić. Opet, devojka, da li si mu popušio? priča nešto što ne sme da se ovdje priča. Mrž bre pička ti materina odvratna. Što me vređaš? Kad za drugo nisi. Evo, opet tvoje nemoć pokazuješ. Za drugo nisi. I da si folirant bila i da si bila iskoristi. A Čiča će tebi dobijasti na nominaciji. Za drugo nisi. Nego da se vređaš. Terza, ustani da nominuješ. Dobro večer, Ivana. To će ti biti prva nominacija da ustaneš prvi. Ne moram, ja mogu i 10 izvrte, mene bole kurš. Ja uvek od 10. do 15. nominujem, tako da... Šta mene? Mene narod voli, čoveče. Zašto sam... Još 10 dana. Dovoljno sam ti se usrala u život ovde. Meni usrala? Da. To vi možda sebi se sravate. Mene ništa ne dotiče, vi mora da znate. Pa ne dotičete, pa znamo. Ništa mene ne dotiče. Ti ne poštuješ nikoga i ništa. Normalno, što bi poštovao? Ko ste vi vas da poštovao svoju porodicu i dete? Što? A ti jel poštuješ svoju? Što bi poštovao porodicu? Ja nemam dete. Jel poštuješ majku? Koliko kažeš da je najviše voliš? Najviše na sve. Kako legneš sa mostom? Polako. Vidjet ćeš kako. Kako? Pa vidjet ćeš kako. Kako što? Da mi ne pretiš možda? Ne. Koliko si smiješ? Vidjet ćeš kako. Ološu jedan. Pa što si plakala sinoć u krevetu? Zato što treba da dobijem. Zato što sam nervozna. Zbog toga? Pa što plačeš svaki drugi dan? Pa zato što treba da dobijem. Pa ne dobiješ u mjesecu 30 dana. Pa nije, evo sad treba da dobijem ovih dana. I nervozna sam, tužna, smijem se. A što si plakala pre 2 nedelje? Menja mi se raspoloženje, nisam plakala pre 2 nedelje. Nisi? A zašto sam plakala pre 2 nedelje? Pa zbog mene. Zbog tebe. Pa možda kad te pogledam, pitam se šta sam radila sa ovim seljakom. Voliš me ko Boga. Pa jesi to rekla, pa tu klipovi su sinoć. Da, volim te ko Boga kad mi trebaš. Uvek kad mi neko treba, ja ga volim ko Boga. Ja star nisam da bih rekao svom životu zdravo. Toj sam ženi svoju mladost dao. Ajde, idi na pušenje kurca.
Vidimo se laku noć, spavaj. Ajde na pušenje kurca. Ajde na pušenje kurca. Idi puši kurac Asminu. Idi puši kurac Asminu. Ajde Terza. Idi puši kurac Asminu. Uroše, da li je ona realan komentator kad je... Idi puši kurac Asminu. Zašto me vređaš, devojko? Ne vređam. Ne interesuješ me, zato tebe to boli. Jel si poludela zbog svađe Poželine? Sofija, nećemo da uđemo u vezu da nam ne bi postavljali pitanje kao Maji i Jasminu. Ali vidiš, ajde, pičko na pušenje kurca. Jel veruješ gledalcima kad postavim? Naravno da im verujem. Veruješ? A kako veruješ? Jel veruješ u pitanje? Teza, da li ne možeš očima da gledaš? Verujem. Pa eto. Verujem. Eto. Aj na pušenje. Aj, važi. Uživaj mala, lepo spavaj. Mrš pička ti materina. Makaću ti sa ostrva, Mrš pička ti materina. Evo, vređa me. Makaće ti i moji s ostrva pička ti materina. Opa! Mrš! Opa! Pa šta to pretiš, mala? Šta ti je, ko ti kave s drma, sine? Imam druga posla. Kaka je ovo foliran? To imam, hoću da idem na more, da letujem, da putujem s tobom, ću da se bavim ološu jedan, nemam druga posla u životu. Bože, kakav seljak, Bože, kakvo govno. Da umanji pogled, one svinje odvratne. Prebacuje tamo neku 10. priču, laže, odvratni jedan ološ. Beži bre, budala bre. Dobro ti djevojka, znaš ono, prsotina ozbiljna. A? Šta? Da bre, pa ne... Šta da? Idemo puši MK, znaš ona kao ona. Ja rekao ti to pričaš, znaš da je to zabranjeno, ona još potencira to govori. Da, samo govorim, samo nek priča. Ja to nisam rekao da te polidak u seku da sam nacionalista, kapiraš? Ti znaš da ja to nisam. Brate, ma nek pušim, brate, vidim, znaš ti koliko ona mene zanima, druži život. Ja, kao ti mene... Čustva da ti galabiš nešto. Ti mene ne braniš, ti njega brani. Što da ne branim čovjeka, brate, ti si nekom šatru odnosa sa mnom, a ti radiš to iza leđa, je li tako? Naravno. Što, ne znaš šta je ona priča? Evo ti, predstavlja. Ja sam najravniji, bre, brate, mene boli kurac. Ona što duva kurac, misli da će desiti stanijom tu da izlazi po nacionalnoj klasi. Šta je nikad poznat u životu? Sela je nekada tu, kada je Stanija rekla da nikad nisam. Pa sela da bi njega gledala, da bi provocirala. A ja sam to vidjela. Naravno. Pa to je ona meni isto za stolom rekla. Šta? Pa da je sela namjerno tamo da bi provocirala. Ko je jebe, bre, brate? To je bre kvarno, bre, to nema bre, ni stida, ni blama. Mi smo sad otišli da te legu stavim krevet, a vam je skilan to. Došao. A vidio sam, bre. Bio sam tu. Tako za gledam. Druže, ja imam svaki dan u krevet. Ja s tobom nisam, ja s tobom neću da budem napad. Ti u moju kuću ne možeš uđeš, kao što ti nije rekao jasno. Što ja ne mogu da se odvojim od tebe ovdje, što niti se ljubimo, niti imamo odnos, ništa. Pa kako? Ništa. Ja tu stalno, ja jesam tu stalno. Što sam rekao da se dogovara. A dobro, pitanje, jel? Ne, dobio sam pitanje zašto ne mogu da je očima više gledam. Šta? Zašto ne mogu da je očima gledam? Ne ti rekao da se dogovarali s tobom. Ne, ja sam rekao nije da ne mogu da je očima gledam, a da me razočarala, povredila, da je lagala, da ne mogu neke stvari da priđem. To je to i što sam rekao da neću da budem s njom. Šta sam ja tu lošao? Ona je veliko zlo. Aj, brate, misliš što puši kurac stani da će da dobije neke glasove. Pičku materiju.
da ne bi pušio kurac burazeru zbog toga, pa ne moram ni da uđem u sobu, nek ispadnem sad u ponedjeljak, boli me kurac. Što kao, ti si njemu oprostio. Ja sam veliki čovjek, opraštam, rekao svima. Rekao, evo, tebi sam oprostio. Tebi sam oprostio. Svima, evo. Šta me briga, takav sam. Brate, to su ti ljudi koji po cijenu života brane ljude koji narod podržava. Jebi ga. A šta? A? Šta se nagledalo, prišlo je nakaz? To su mnogi radili, brate, kad su bili, brate, dobri, evo, Anđelu prvi, kad je bio prva tema u sedmici. Skakali mnogi degenerici, pa su ga vređali posle. Kapira? Ja realno komentarišem i vas, i njih. Što ja kažem, brate, što vas ja ne vređam, iznosim svoje mišljenje. Mogu ja da vas vređam, iznosim svoje mišljenje. A što bi vređao? Može se iskomentariše da ne vređaš? Što? Mene to boli kurac. Ponovio 10 puta za mog oca i sestru. U svakom izlaganju ponovio. Svi, brate, ma bole me kurac, sam krade što hoće. 10 dana da ih ne vidim, brate. Evo moj Muratovski. Ni sa ženama, ni bez žena. Real?